Go Busters su revolucionarni čistači psećeg izmeta sa trotoara, a opština Stari Grad prva i jedina u Srbiji koja će upotrebom ovakvih čistača svoje ulice učiniti čistim. Specijalne čistače predstavio je Marko Bastać, član gradskog veća opštine Stari Grad i inicijator akcije. Svi građani Starog Grada dok hodaju ulicom znaju da s jedne strane im preti opasnost od pada fasade, sa druge strane dok hodaju, ponajviše oni koji idu sa kolicima i malom decom, izbjegavaju minsko polje u vidu psećeg izmeta. Neko bi u našoj situaciji rekao to nije u našoj nadležnosti i potpuno je u pravu. Za mene taj odgovor ne prihvatljiv. Iz tog razloga sam odlučio pokrenem prvi čistač psećeg izmeta u Srbiji pod nazivom Go Busters. Pored ovog projekta mi imamo i druge projekte koji rade na rešavanju problema. Ovo je jedna od mnogobrojnih akcija, pored one koji koriste starograđani u vidu postavljanja higijenskih kesa ulaze. Ja moram da pohvalim te sugrađane koji koriste kese. Opet, s druge strane, postoji oni neodgovorni vlasnici pasa koji nisu fair prema ostalim sugrađanima i iz tog razloga Go Busters služi da ih opomene. On će patrolirati u dve smene na Starom Gradu. Ne može biti trajno rešenje dok ne podignemo svest građana da počisti za svojim ljubimcima. Upotrebom Go Bustersa znatno će se uticati na rešavanje jednog od većih komunalnih problema na teritoriji centralne gradske opštine, zahvaljujući kome će ulice biti mnogo čistije, a građani će moći opštinskom kontakt centru da prijavljuju kritične tačke na teritoriji Starog Grada. Pored predstavnika opštine Stari Grad, događaj su prisustvovali i poznate ličnosti koje su podržale ovu akciju. Glumci Svetislav Goncić i Lena Bogdanović, pisac Marko Vidojković i rep muzičar Boško Ćirković Škabo, odnosno oni koji nemaju pse. Ovo je centralna gradska opština i godinama unazad je najopterećenija opština, ne samo problemima, nego razno raznim sadržajima. I ja sam isto na opštini Stari Grad, živim dugo i znam sve probleme koji su prisutni. Međutim, oni se stalno suočavaju sa kvalitetom života i trude se da unaprede. Pa evo i ova akcija je jedan zaista inovativan način, duhovit, ali istovremeno veoma koristan i praktičan način da se suočimo i da izađemo u susret problemima građana na teritoriji opštine. Tako da u stvari je veoma kreativno i pozitivno ovo rešenje. U ovom smislu. Moj komentar je trebalo da dođu ljudi koji imaju pse i koji treba da čiste za svojim ljubimcima. Toliko sam godina, decenija da kažem, proveo na opštini ovde i utoliko sam psećih kaka ugazio da, pa u stvari možda je to bila ta sreća koja me pratila svih ovih godina, tako da nisam siguran koliko su Ghostbusters neophodno ako neko hoće da se bavi pisanjem i tako. A što se tiče mog pojavljivanja ovde, ja sam prijatelj opštine, toliko sam dugo tu živeo, sarađivali smo na brojnim projektima i hteo sam da podržim zato što je u interesu svima nama čisti i normalni grad, naročito takozvanim kučkarima. Sad ja ne znam da li je ovo poruka da kučkari treba da dignu ruke i da puste svoje kerove da veselo trčkaraju, kak je okolo, rade šta hoće, pa će onda mašina da ide za njima, ili ovo ipak poruka kučkarima, evo, ako ste se vi baš ono smoreli od skupljenja za vašim kučićima, mi ćemo. I oni koji su došli sa svojim kućnim ljubimcima. Kao vlasnik pasa svakodnevno sam svedok toga koliko ljudi ne vode računa i neće da počiste za svojim ljubimcem i koliko to sve onda ružno izgleda i nesavesno deluje. Tako da mislim da će ovo da stvarno popravi malu situaciju. Ali isto tako će onda verovatno, ako se bude čistilo, onda sad nešto što je drugi problem, će možda uticati na to da se agresija ljudi koji nisu ljubitelji životinja, zaista kažem agresija, da će se malo smanjiti. Pošto smo i mi vlasnici pasa i s time se suočavamo skoro svaki dan. Tako da neki zapravo balans između toga da smo svi odgovorni, da počistimo, ali isto tako malo više tolerancije i malo više ljubavi prema ovim divnim bićima. Ja sam čuo za ovu akciju, nisam bio nešto ni u gradu i mislim uvek mi je drago kad se nešto poduzima po pitanju tom da uzajamno jedne drugima pomognemo, jer u suštini ni meni nije bez obzira što eto kao ja imam ove dva psa i što se brinem o jednom gradskom ili opštinskom psu, kako kažem, i meni je u interesu da bude što čistije. Mislim i ovako kao civilu, pešaku, a i kao nekome ko ne želi da sad navuče
da kažem, neka loša osjećanja pre svega na moje prijatelje. Tako da sve što se preduzima po tom pitanju da nam lakše bude, da bude čistije, podržavam. I pre toga su bile one kante, ono koje su nažalost demolirane u većem procentu. Kese uvek su dobrodošle. To je to. I sad ovo, mislim, došao sam da vidim, što kaže, da vidim ovo sokoćelo. Opština Stari Grad već nekoliko godina sprovodi akciju i kesu u šetnju, podele besplatnih biorazgradivih higijenskih kesa za kućne ljubimce, koje se koriste isključivo za sanitarno-higijenski otpad kućnih ljubimaca.